Zovem se Milica Vučković i ako polazim od latinske izreke nomen est omen, imaju značenje, primećujem da je moje ime kombinacija nečeg mekog i jakog u isto vreme. Ime kao deminutiv Mila, Milica, i prezime u čijem je korenu Vuk, koji je simbol snage, istrajnosti, zaštitništva, dominacije, odanosti. Naravno, Vuk može biti i simbol nečega negativnog, ali kako kaže naslov jedne knjige, pazi kojeg Vuka hraniš, pazi kojeg sebe hraniš. To nikako ne znači da sam ja ta koja je uvek mila i jaka, ali to jeste moj ideal. To jeste nešto čemu ja težim. Ali ono što mene interesuje jeste ko sam ja kada mi se oduzme ime, kada mi se oduzme prezime, zanimanje, interesovanja, hobiji, čežnje, želje, šta ostaje? Da li sam ja kao neki luk koji se ljušti i na kraju ne ostane ništa? Ili možda neka jabuka koju kad prepolovite, naiđete na neko seme i da li iz mene može izrasti ponovo neko drvo? Čije sam ja delo, a čega sam ja tvorac? Eto, to su neka pitanja koje mene interesuju. Naučila sam da čitam veoma rano. Imala sam 3 godine i čitanje je za mene bilo jedno prirodno stanje, kao disanje. Tako da mogu da kažem da moj dugogodišnji boravak u svetu književnosti jeste boravak u sopstvenoj koži. Ono što je zanimljivo jeste da najvažnije stvari nisam naučila iz knjiga. Do onih najbitnijih spoznaja došla sam tako što sam stvari proživljavala i preživljavala, volim da kažem na živo, idući bez ikakve pomoći knjiga. Knjiga je dobra uteha, dobar pokazatelj puta, svetionik, čarobni štapić, dobro prevozno sredstvo do destinacije, ali za mnoge suštinske stvari treba i neki faktor X da se podesi. Ako sam već rekla da su knjige prevozno sredstvo, koja je ta destinacija do koje nas knjige vode, to je jedno putovanje kroz prostor i vreme i u tome mi je književnost najsličnija životu, jer vam daje mogućnost da mnogo toga iskusite ne na svojoj koži. Moj životni put nisu opredelile neke velike stvari. Mogu da kažem da sam se najviše menjala i formirala u događajima koji su bili čak naizgled vrlo obični, kao recimo kada sam se jednom vraćala iz Soko Banje i zastala pored Bovna i samo sam izašla napolje i osetila kako duva neki topao i prijatan vetar i nešto u tom trenutku postalo drugačije, kao da se moj softver menjao. Taj trenutak ovako opisan drugima ništa ne znači, meni znači prelazak u neku drugu galaksiju. Ili jedan događaj za vreme vanrednog stanja, kada sam ležala na krevetu i gotovo levitirala, toliko mi se telo treslo od neke strepnje. Moj drug kaže da je uvek bolje reći strepnja nego anksioznost, jer kad govorite svojim jezikom, onda osjećate to zaista svakom svojom žilom, svakim svojim damarom to što kažete. I drhteći od te strepnje, slušala sam neki radio pakistanski i svaka treća reč bila je Indija. I onda je do moje svesti došlo da zapravo Pakistan i Indija su u ratu i to je mene toliko pogodilo kao neka saznanja da je čitava istorija ovog sveta satkana od nesreća, od ratova i da ja živim u jednom takvom svetu i da je nemoguće da neko u Pakistanu i Indiji strada, a da to putem nekih talasa ne dolazi do mene. I tada sam se upitala da li to znači da i moja tuga koju sam imala u tom trenutku ipak nekim skrivenim, tajanstvenim procepima i vezama dolazi do nekoga ko živi možda na Aljasci. Hoću reći da verujem u to da smo u dubini svi povezani i da bih voljela da dođe neki period čovečanstva, da budem ja tome svedok kada će doći do buđenja neke više, neke nadnacionalne svesti. To su neki glavni događaji u mom životu, ima ih puno, ali
posljednja dva kojih se sećam iz posljednje godine svog života. I ono što sam volela u detinjstvu, volim i danas. Igre, decu, knjige koje sam već pomenula, svakako tu je i priroda i tome sam pridodala neke stvari kao što su joga i kao što su predavanja. Mogu da kažem da sam u predavanjima kao strelac, imam osjećaj da tada sve drugo prestaje i da postoji samo taj trenutak nekog dubokog istinskog zena, da postojim sada i ovde i gađam u taj cilj, a taj cilj nije nikad samo moj prenos znanja drugima, nego razmena energije koja se u tom trenutku ostvaruje i nikad vi niste samo predavač. Uvek ste vi i u isto vreme i učenik. Planina me naučila kako da izvlačim iz sebe snagu, kako da tihujem. Deca su me naučila da sačuvam radoznalost u sebi, da lakše volim, da brže praštam. Joga me naučila da više poštujem svoje telo i svoje granice, jer tek onda kada prepoznam svoje granice, moći ću i da ih pomerim. A ono posebno što se izdvaja iz cele književnosti, što je moja velika ljubav, jeste svakako Njegoš. Njegoš je moja najbliža veza sa temom herojstva, zbog koje sam u ovom videu. Od Njegoša sam naučila, mogu da kažem, mnoge stvari o herojstvu, ali i puno je korigovao moje dotadašnje poimanje sveta, ophođenja prema drugim ljudima. Postoje neka vrsta mog gurua, mog duhovnika, da se izrazim u nekom pravoslavnom terminu. Postoje jednostavno moj kompas i moj korektor u jednom etičkom, u jednom stvarno humanističkom aspektu. Kod Njegoša, recimo, ko su heroji, nisu to samo ratnici na bojnom polju i on mi je pomogao da shvatim da su heroji oni ratnici koji plaču. Heroji nisu samo u čitankama i nisu samo u istorijskim udžbenicima. Heroji su i oni o kojima nije ostao nikakav pisani trag. Heroji su i žene koje su čekale heroje. Heroji su i deca koje se nisu rodila, trebalo je. Heroji su naše majke, naši očevi, naši prijatelji, naše komšije. Sve su to naši heroji. Heroji su za mene likovi iz nekih knjiga o kojima se nije mnogo ni pričalo, recimo iz Njegoševog Gorskog vijenca. Za mene je heroj snaha Milanića Bana, koja plače za svojim deverom, i njen svekar koji nije dao da seče svoju kosu, jer je tada bio običaj kada je ženska osoba u žalosti da iseče svoju dugačku kosu, jer mu je bilo žalije da snaha ostane bez kose nego to što je izgubio sina. Ta priča nekome može zvučiti banalno, ali za mene je duboko dirljiva, jer pokazuje da naše emotivno biće je kao neki okean i često ni najbolje podmornice ne mogu da istraže to što je u nama, a čini mi se da ne možemo ni sebe da poznajemo dovoljno dobro, a kamoli nekog drugog. Zato je bitno da težimo, da se trudimo. Za mene je heroj moja drugarica koja se trudila da svojoj majici ulepša poslednji dan, i dok je majka umirala od kancera, ona je pevala u dezodorans u mikrofon i pravila je koncert da bi je zabavila. Za mene su heroji oni koji nisu dali uvredu nikome i oni koji nisu odgovorili na uvredu, oni koji su priznali da su kukavice, to su heroji, oni koji su priznali svoj strah, oni koji su priznali ljubav koja im nije bila posle uzvraćena, oni koji su nastavili da vole bez obzira na to što ljubav nije bila uzvraćena. I tako redom. Mogu da ih nabrajam, ali
za njih važi jedno, svi su oni diskretni. I baš sam dugo razmišljala o ovoj temi. Jedino što mi se izdvojilo kao nešto sasvim novo jeste da je diskretni heroj pleonazam. Ne možete biti heroj, a da niste diskretni. Šta je ono što od sebe očekujem u budućnosti? Ne znam. Očekujem da budem još budnija. Nekad sam govorila da je moj najveći san taj da napišem knjigu ili je moj najveći san da sačuvam dete u svom srcu, da sačuvam ljubav u svom srcu, a sada bih na sve to mogla da kažem moj najveći san je da se probudim iz ovog sna i kad se probudim iz ovog sna bit ću opet u nekom snu novom, ali u svakom slučaju da budem iz dana u dan bolje onoliko koliko to moje biće može da izdrži i onoliko koliko to okolnosti dozvoljavaju, a ja, čini mi se, sada već u ovim godinama znam kako da dam taj neki novi maksimum iz sebe. I sećam se sada jedne pesme Prljavog kazališta koja glasi uvek sam sanjao biti heroj, ne kao James Bond, prokleti tajni agent. Želeo sam biti heroj ulice bar jedan dan, bar jedan sat. I ja možda poput tih stihova sanjala sam da budem heroj i zahvaljujući ovom videu sam postala heroj bar 5, bar 10 minuta, bar u jednom fotostudiju, ako ništa drugo. Hvala vam puno.